sjajno raspoloženje danas u Suzaninom izboru i u hotelu Cepter na Terazijama u Beogradu. Ja obožavam Beograd, obožavam Cepter, a naravno po nekom svom ličnom afinitetu biram i naše goste. Danas je u Suzaninom izboru jedan čovek koga uglavnom ne možete da vidite zato što je pretežno radijski novinar, ali imali ste prilike da ga možda gledate u televizijskim emisijama sa čudnim naslovom Tata, ti si lud. Miša Stojiljković. Zdravo, Miša. Zdravo, Suzana. Bilo mi je veoma drago da smo se upoznali onda o Nomad na jednoj humanitarnoj svečanosti. I to Tata, ti si lud, nešto sam i naučila, zahvaljujući tebi, da je to zbirka priča Williama Soroyana, napisana 57. godine, koja govori i u stvari nastala zahvaljujući njegovom druženju sa malim sinom, namenjena deci od 10 do 12 godina. Eto, to sam naučila zahvaljujući Miši Stojiljkoviću. Dobro došao u Suzanin izbor i reci mi, molim te, kako si ti došao na ideju da napraviš program Tata, ti si lud? To je prvo išlo na radiju, pa onda i na televiziji, tako? Pa jest, i nadam se da će dalje nastaviti tako da ide malo radio, malo TV. YouTube kanal postoji, pa ko hoće može da pogleda. Tata, ti si lud. Jest. Za početak, hvala ti mnogo što si me pozvala. Mnogo mi je drago da imaš sluha za ove teme iz muškog ugla, jer ljudima zvuči malo čudno kad im kažem Tata, ti si lud. Prvo se malo štrecnu, mada većini je to simpatično. Većina se seti i knjige, a knjiga je nevjerovatno savremena, iako je napisana pre 60-ak godina. Pre 65. Tako nekako, da. I dalje može da se čita kao da je pisana juče. Zato što govori o večnom odnosu između roditelja i dece, u ovom slučaju između oca i sina koji ima tako 10-11 godina. I pritom, mi kroz knjigu saznajemo da je tata u ne baš najboljim odnosima sa mamom. I da je trenutno... Što je danas odvojeno, česta situacija. Što je danas također često. I on sa sinom otvoreno razgovara o svemu. Usput su na plaži skupljaju neke školjke, od kojih kasnije spreme neku večeru. I tako, mnogo je zanimljiva knjiga. Ali to Tata, ti si lud, meni ima neku toplinu. Ali ima i dozu neke blesavosti. A ima i dozu... ljubavi, jer pokazuje da je sin dovoljno slobodan da kaže tati, tata, ti si lud. A isto tako pokazuje da je taj tata dovoljno osjetljiv na potrebe svog sina i da ne shvati to tata, ti si lud kao uvredu, nego više kao kompliment. Tako da sam ja onda negde pozajmio taj naslov za svoj radio i TV serijal i u njemu razgovaram sa tatama o roditeljstvu. Odakle ideja iz ličnog, krajnje ličnog iskustva roditeljskog, od kad sam ja postao tata, ja imam dva sina, od 14 i 11 godina, počeo sam mnogo više o tome da razmišljam. Inače sam i psiholog po obrazovanju i živim u braku sa još jednom psihološkinjom i to psihoterapeutkinjom. I mnogo pričamo o tome, to nam je i vokacija, to jest njoj vokacija, ja sam zalutao u medije i zapatio se tim virusom i ostao tu 25 godina, ali eto, volim da spajam negde psihologiju i medije, novinarstvo, i tako je nastala ta emisija u kojoj pričam sa tatama o tome kako je njima, kao muškarcima, da podižu decu, šta za njih znače deca, šta im znači porodica, partnerka, supruga, šta god bilo, kako god to nazvali. Razgovaramo otvoreno o tim temama o kojima se sa muškarcima baš i ne razgovara tako često. I trudim se da u emisiju dovodim zanimljive sagovornike koji imaju neka zanimljiva iskustva i lične priče. Često su to neke javne ličnosti. Ispriče za Dekija Patelića, molim te. E pa dobro, ako molim već... te. To mi je stvarno bio jedan od posebnih komplimenata za emisiju. Naime, to je bila neka, ja mislim, 2016. Snimio sam Dekija koji ima svoju ličnu priču, dramatičnu. Ima i dvoje dece koji oboje su valjda u roku od pola godine bili dijagnostikovani je dijabetes. I onda je on otvoreno pričao svemu o tome. A pošto ste vi par godina pre toga radili jedan show na TV-u zajedno, znao sam za to i, uglavnom, snimimo se mi. Emisija se emitovala subotom od 10 do 11 na pokojnom Radiju Laguna i on me zove u 11.05. Kaže, Mišo, nemaš pojma,
ko te je slušao? Rekao, nemam pojma, kaži mi, Suzana Mančić. Au, rekao, super, baš mi je drago. I to ne da te je slušala, nego je kao bila u kolima, krenula na pijacu, čula emisiju i onda je ostala u kolima do kraja da bi saslušala. Rekao, mnogo mi je drago. I zbog toga sam ti prišao na onom skupu da se upoznamo i da te podsjetim na tu anegdotu. Tako da, eto, emisija ima da baš onako finu, brojnu publiku, i mušku i žensku. I meni je drago što i žene to slušaju, i mame, i bake, i tetke, i ujne. Zato što emisija ima jednu toplinu, ima jedan zdrav rezon. Istinita je, nije osvetoljubiva, nije revanšistička, jel? Ko je bolji roditelj. Danas živimo u jako teškom vremenu. Svedoci smo da se mnogi brakovi raspadaju bespovratno i da nekadašnji ljubavnici postaju krvni neprijatelji, a imaju dete. Imaju dete, imaju dete. Sad? Da. Onda su ta viđanja, pogotovo oca sa decom, veoma ograničena. I kako provesti to vreme? Nemamo more, nemamo školjke. Dovoljno je pričati sa decom o onome što njih u tom momentu zanima. Dovoljno je samo biti sada i ovde. Odložiti elektronske naprave u stranu i posvetiti se detetu. Jedan razgovor od možda i 10-15 minuta biće dovoljan i detetu i roditelju da nekako prodobe svoj odnos. A kamoli ako to traje malo duže. Brak može da potraje i ne mora, ljubav ne mora da potraje, ali to roditeljstvo ostaje. I zarad tog deteta makar je važno održati taj odnos. Ja sam u emisiji Tata, ti si lud i u radijskom i u TV izdanju razgovarao i sa nekolicinom razvedenih roditelja i pitao ih kako funkcionišu. Ti sa kojima sam pričao su uspevali da zadrže normalne negde odnose. Čak sam razgovarao za TV emisiju koja se može naći na YouTube kanalu sa dvoje ljudi koji su se razveli nekoliko meseci posle rođenja drugog sina. Znači, baš onako dramatičan period za oboje i za decu pogotovo. I koji su nastavili fantastično da komuniciraju, da dele roditeljstvo. Deca su spavala par dana kod mame, par dana kod tate. Koliko je to stresno za decu, to tamo, vamo, tamo, vamo? Baš sam ih to i pitao. Njihova, kažu oni, da kod dece nisu primetili ništa neobično i da je deci potpuno normalno da imaju dva doma. Umeđu vremenu se i majka ponovo udala i otac ponovo oženio i imaju još po jedno dete iz tog novog, iz ta dva nova braka, ali su ostali u fantastičnim odnosima. I ja tu emisiju sa njima, ja mislim da bih mogao da je okačim kao neki tutorijal na YouTube kako do dobrog razvoda, odnosno kako očuvati normalne odnose. Jer oni oboje kažu, mi se možda više ne volimo, ali tu decu volimo podjednako kao i pre i želimo zbog njih da i mi ostanemo u dobrim odnosima. Ja znam da su oni redak slučaj, da je mnogo više onih drugih koji ne mogu da se vide, koje oči vade jedno drugom, ali treba imati u vidu da nisu deca kriva za to što se mama i tata više ne vole i da treba toj deci omogućiti da imaju odnosi sa mamom i sa tatom šta god bilo i kako god bilo, osim ako nije bilo, ne znam, ne daj Bože, nekog nasilja u porodici, neke, ne znam, narkomanije i tako dalje, što se također dešava i zbog čega deca opet ispaštaju. Upoznao sam radeći emisiju neke tate koji su ostali bez starateljstva nad decom i kojima to jako smeta. Koji vole svoju decu i žele da budu uz njih, ali zbog loših odnosa sa bivšim suprugama ne mogu to da ostvare i teško im je. Oni pate zbog toga i tu stvarno nešto bi trebalo da se promeni u našem sistemu, gde se u 90 i verovatno 9% slučajeva starateljstvo dodeljuje samo mami. Mislim da bi trebalo da se potencira to deljeno. I ta ravnopravnost, tako je. Ravnopravno partnerstvo, jer muškarci ne mogu da rode dete i ne mogu da doje. Sve drugo mogu da rade isto što i žene. Samo što smo tradicionalno navikli da... Sjetimo se ono filma Kramer protiv Kramera. Tako je, tako je. I koliko deca ispaštaju zbog svađa svojih roditelja. Koliko je važna uloga oca u odrastanju svakoga od nas? Izuzetno. Pogotovo muškog deteta. Da, kad god je moguće da je tata tu, dobro je da je tu. Nekada se desne neke situacije zbog kojih deca ostanu bez roditelja ovog ili onog i nastave da žive dalje i izrastu u
u normalne i stabilne osobe. Ukalopljene ljude, tako je, ali pokazala su istraživanja, sad već slobodno mogu da kažem decenijama unazad, da postoje višestruke koristi kada je i tata tu. I to ne samo za decu, nego i za tate i za mame. Brojna istraživanja su rađena na svim kontinentima, u svim kulturama, religijama, dakle, sve je obuhvaćeno i šta se pokazalo. Kad je tata više u porodici prisutan, kada se više brine o detetu i kada deli kućne poslove sa mamom, prvo se tata osjeća bolje. Tate su psihofizički zdravije. Manja je šansa, obrati pažnju, znači malo će trajati nabrajanje, ali je važno, manja je šansa da razviju depresiju. Veća je šansa da se ranije obrate lekaru na kontrolni pregled. Mi muškarci inače jako kasno idemo kod lekara i zbog toga čak i umiremo ranije jer se često javimo prekasno. Dakle, tate koje su uz decu imaju bolje sopstveno zdravlje, manje koriste lekove, dakle, psihofizičko zdravlje mi je bolje. Zadovoljniji su i sobom i odnosom sa partnerkom. To je dakle za tate, jako važno. Mame su takođe zadovoljnije svojim partnerom, zadovoljnije su sobom jer imaju više vremena da se bave nekim karijerom, da se posvete i drugim stvarima koje su im u životu važne. I mame takođe psihofizički zdravije i deca imaju neverovatne dobiti. Kognitivno, socijalno i emotivno su nekako bolje razvijena, bolje su uključena u društvo, manje su konfliktna i dramatično su manje šanse da takva deca završe u maloletničkoj delinkvenciji. Pa ako se tata brine, ja se sad ježim dok ovo pričam jer se sjećam kako sam se brinuo o svoje dva sina dok su bile bebe. I taj kontakt sa bebom dok je potpuno bespomoćna i dok potpuno zavisi od nas je nešto što ostaje za ceo život. Tu i nas muškarce pucaju hormoni, onaj hormon oksitocin i kod nas kreće da radi i ta dejstva ostaju doživotno, zato se svi ježimo kad pričamo o svoje deci i bebama. I tu se razvija neki odnos koji prosto onemogućava psihofizički muškarca da digne ruku na to dete ili na svoju suprugu. Tako da su dramatično velike koristi za sve nas, i za muškarce, i za žene, i za decu, kada je tata tu. Tako da mislim da nema bolje reklame za muškarce da budu. A htela sam da te dopunim, još mislim neka uđe u zapisnik. Dobro. Što se mama tiče, kad je tata prisutan i kada pomaže i kada se trudi, onda i mama shvata pravu vrednost braka i bračne zajednice. I osjeća podršku tu. Da. A isto da kažeš, to sam li se ja udavala kad sve moram sama. Jeste. Jel' tako? Jeste. Jel' tako? Jeste. Po čemu ti pamtiš svoga oca, recimo? Ha, dobro pitanje. Moj otac je umro pre 20 godina. Doduše, ja sam tad imao već podosta. Pamtim ga po tim otvorenim razgovorima koje smo vodili. Pamtim ga po tome da nikad nije digao ruku na mene i na brata mlađeg. Pamtim ga kao nekoga koji je podržavao i mene i brata na našim putevima, bez obzira na to kuda smo išli, šta smo radili, ali Boga mi pamtim i njegova, kako je on to zvao, moralno-politička predavanja. Umeo je. Dakle, nije bilo batina, ali je bilo sedi sad tu da popričamo. Znači, umeo je da postavi neku granicu i da kaže kad smo pogrešili da baš nije trebalo tako nešto da uradimo ili da kažemo ili šta već. Prosto ga pamtim kao jednog atipičnog muškarca u suštini. On je isto bio novinar, filolog po obrazovanju, prevodilac i on je radio u Radio Beogradu, kao što sad radim i ja, igrom potpuno nekih neverovatnih slučajnosti. Bio je sjajan pisac, pisao je 10 knjiga i sjajan umetnik, slikao je neke sjajne slike i grafike, baš je bio svestran. Ali u odnosu sa njim pamtim tu otvorenost i spremnost na dijalog i na prihvatanje svega što kažemo ja i brat. Radio mi je i crtao mi je crteže za likovno, jer sam totalno operisan od crtanja, sad mogu da kažem. I za opšte tehničko priznaj. Opšte tehničko ne, ja sam to crtao, ali za likovno sam totalno. Ja sam kad se delio talenat za crtanje čekao u nekom drugom redu, tako da sam potpuno operisan, tu mi je pomagao. Ali sve u svemu je onako baš bio
negde me onako prilično podržavao i pre svega pamtim tu otvorenost i tu spremnost da sluša. Znaš šta je još važno za život? Da, to meni nisu moji govorili, ali ja sam to naučio. Važno je i zatražiti pomoć kad to treba. Yes. Mnogima od nas je teško da priznamo da ne možemo nešto sami da uradimo i mislimo da sve moramo sami. I da ako ne možemo sami, da je to znak naše slabosti. Nije, prosto nam treba pomoć, ne možemo sve da radimo, nema šanse. Treba znati i reći, ej, izvini, možda mi pomogneš. Molim te, treba mi bilo šta, da mi zakucaš ekser ili da mi pozajmiš pare ili već ne znam, da mi pričuvaš dete dok ja nešto. Da mi daš savet, šta dalje, da li na levo, da li na desno. E, to. Nadam se da ste uživali u ovom razgovoru. Veoma, ne mogu da kažem atipično za Suzanin izbor. Jer ja volim sa ljudima da malo zagrebim i u njihovu privatnost, ali na jedan drugačiji način, da. Tražeći atrakcije, afere i tako dalje. Prosto me zanimaju lični stavovi. I zašto tata ti si lud, i zašto, zašto otac? A otac je u stvari jako bitna figura. Da, pokazalo se vremenom, pogotovo u poslednjih par decenija, da muškarci imaju sve veću potrebu da budu tate, da budu svoju decu. Mi smo, naša generacija je odrastala uglavnom uz tate koji odu pa ih nema, pa se vrate uveče, pa otvore novine i upale TV i tako. Današnje tate, mladi muškarci od svojih 20-30 godina, imaju mnogo veću potrebu iskreno, autentično da budu sa decom i to je super. I pokazalo se, ja inače radim i neke radionice sa tatama, gde baš pričamo o svim ovim temama, o partnerskim odnosima, kako se promene kad dođe dete, o deci, o tome kako da uskladimo svoj privatni poslovni život i tako dalje. I vidim iz svih tih radionica i svih tih priča da je to neka stvarna unutrašnja potreba muškaraca da budu u svoju decu i to im je važan, mogao bih slobodno da kažem, i neki oslonac u životu i stub njihovog identiteta. Važno im je, drago im je da su tate i mislim da je to super i za tate, i za mame, i za decu, i za celo naše... I za komšiluk. Da ne slušaju svađe. Neko je rekao, počeo je milenijum matrijarhata, ali bez pater familijasa nema ni pravog matrijarhata. Ja mislim da je počeo milenijum u kome konačno počinjemo da delimo stvari i u kome se konačno taj balans sve više postiže. I dalje su muškarci malo ravnopravniji od žena. Ali ideja je samo da shvatimo svi zajedno da niko tu ništa neće da izgubi. Mnogi muškarci se plaše da će da nešto izgube ako žene kažu volim te, ako kažu izvini, ako kažu jel mogu da ti pomognem, jel ti treba nešto. Ili ako im žena kaže ajde molim te mi opegle nešto, ili ne znam operi sudove, neće biti tu ništa. Tu ne bi imala mnogo baš poverenja u muškarca koji će nešto da mi opegla, ali dobro. Ali hoću da kažem čini mi se da ulazimo u taj period kada ćemo biti ravnopravniji i kada će nam svima biti bolje. Vraćam se na ono što sam rekao. Zdravstveno smo bolji i mi i vi, to jest i muškarci i žene, kada delimo i kada smo zajedno. Pa makar iz tih sebičnih razloga. Mišo, mnogo ti hvala na ovim divnim pričama. Hvala na gostoprimstvu. Ja mislim da u montaži nema šta da sečemo. Sve je zanimljivo. A ovo su neki pokloni od naših prijatelja. Kompanija Herba Svet, ne znam, možda si čuo, možda nisi za Femisan i tako dalje. Čuo sam i za to, tako da će supruga imati ovaj. A ne, ovo je za tebe. Herba Svet misli i na muškarce, ovo je Leokardin, divna potpora i ojačanje srčanog mišića i Alfa Aktiv za mladog aktivnog čoveka. Da mu doda malo snage još i da mu pomogne da prođe kroz sve probleme koje nosi jedan dan. A jedan dan je... A ovo je nešto... Ja mislim za tvoju suprugu. Dobro. Aromatičan dezodorans u spreju i aromatični parfem. Tesori d'Oriente, dar kompanija Sarantis, koja sve to lepo uvozi i divnu kozmetiku. Kad dođeš sledeći put, možda će biti neka kozmetika za muškarce. A ovo je za tvoju suprugu. Hvala mnogo. Tata, ti si lud. Ali nisi lud što si došao ovde. Ja smo se lepo ispričali. Puno ti hvala. Hvala takođe. Nadam se da će biti još prilike.
prilike da pričamo. Ne mogu da te pozovem u emisiju Tata ti si lud, ali ćemo da nađemo neki povod da uzvratim gastoprimstvo. Ali ću pročitati Sarajana. E, obavezno. Nisam ga pročitala. 64 priče, bit će veoma zanimljivo. Da, da, da. Eto, u ostalom, knjiga je mlađa godinu dana od mene. Hvala vam što ste s nama. Volim vas, Suzana Mančić. Ovo je Suzanin izbor.